gdzie jest srebrny wyjdź? Szej Markusz. Zobacz, czemu jest czas? Wyjdź się nowy. I sad oni sjede u sobi. I sad Haso dolazi
Nipošto. Ali znamo čemu se ovdje radi. To se zove sindrom zološkog vrta. Rešiš? Znala sam ja to od početka. Naravno jesu. Ali nisam ja nikad bila u zološku. Pa nema, veze, ima. Ima, veze, više. Neće, ja stojim. Dosta mi ovi znaju. Svakako. Ja vam preporučio da vi za sat i 30 minuta dođete na grupnu terapiju. Grup do oba. Hoće vam povesti od svoje. Hoće on nestati kad ja. Pa dobro, možete zadržati da vam se sviđa. Ali neće treći kad još. Makro, tri puta dnevno da pijete ovaj Octofila Fundamortan. Piši. A čaj ima, da sam ja. Ne, to je sam za vas. A ćete sati? Sam za mene. Ja? Slušaj, kaže, nemajte sad mene.
Sad ćemo mi napraviti jednu turniju, Peksiju, Slovenija, Hrvatska, Srbija, Bosna, Kjer, sve. Ma može, ja, super. A kaže, imaš štus? Kako pa štus? Kaj, slušam. Znači, kad ti dođeš ovako u jednu divnu publiku kako to je, uzmeš mikrofon. Da. Ali se leđimo okrije. Leđimo. Da, kom tam podala se nama, ja ga pošao. Ja, leđima. Kad sam ja krenuo, znaš, muske ide, ide. Ja, ja! Doktore, ba! Tri mačke i vrabac ne slušaju, ba. Tri mačke, nemaju ukus. Pa nemaju to ti ja. Nemaju. Ali nije to najbolje, ba. Ja krenuo, ja sam! Kad oni pobjegli svi? Nemaju ni oni ukus. Pa nemaju to ti govorim. I slušaj, ja sam tebi sad ovdje došao. Jer ja sam propao na mnogim nivoima. Lično, personalno, finansijski, ekonomski. Potpuno. Razumiješ? Ja ne znam šta ću. Mislim da pitaš da sam ja tebi došao. A to mi je bilo prvo pitanje, zašto ja imam pitanje? Sad ću ti. Znači, kuda sam ja ovom dole ulicu? Znači, ovom dole? Stoji neki momak na ovdje na čošku. Kaže meni. Kaže, jeste li na mene? Rekao, jesam. Kaže, vi ste propali. Rekao, jesam. Kaže, ali imam ga lijek za vas, koji, kad idete ovdje pravo cestom, siđete dole, ima jedan doktor, uđete, pokucate, dođe se ova gospođica, kaže, on zna ljude koji znaju ljude, koji... Znaju ljude. Znaju ljude, on će ti pomoći, ja te došu. Jer ja ne znam šta ću, razumiješ? Ja sam, ja ne spavam, ne idu. Ne pričam ženu. Ne pričam nijak. Osjećam se katastrofa. Znači vi ste... Evo na primjer, sad se trenutno osjećam. Postiš ti da se osjećam. Pa malo, da. Ali izvinjam. Znači vi ste osjećali na dnu. Na dnu. Al, gospodinu, molim, šta padne dole? Mora da se digne gore. Tu! Tu je... Tu! Tu je ključna činjenica. Dobro. Ono što ću ja vama reći. Što vi očito imate nekih problema sa samopouzdanjem. Ono što vi želite da se to popravi. Dobro, jesu. Recite mi šta vi želite. Vidi, jesu nikad čitu one ekspresne odne? Jesu. Jesu, ali? Ko je? Ovaj vaše najpoznatije, ali ne poslije Avaza. Znači, kad gledaš, otvoriš na zadnju stranicu. Kada nam gledaš top lista, most, listen songs, ili najšćanije pjesme. Tu ja hoću. Na vrhu da budi. Na razumiješ? Na vrhu, da se digne rating populacije mojih pjesama. Svaka. Jesu me skun? No, Adam. Imaš li list? Ima. Trava Afrička šnika. Kako? Afrička šnika. Deba, doktore, pa nije što? Domaća proizvodnja. Ha, kako si rekao? Afrička.